ti ljudi, ajmo reći, stalnih primanja, ulažu u kriptovalutu, po meni je to čista glupost. Jer realno nema nikakvog smisla. Upravlja jedan čovjek. Da izdati kredit za nešto što u 1 minut padne za 20%, na kraju možeš izgubiti sve, a neko je od toga zaradio, a tebi ostaje kredit. Dino, o tome ti pričam. Tako su da Fine i Jezde isto. Obećavali su beskamatni krediti, ljudi dizali kredite, vraćali poslije, ne znam ni šta se tu izdešavalo, bam, pokupili pare, pobegli, doviđenja, zdravo. Nisi skapirao šta su radili, pošto ne mogu tačno se setim, odavno mi je to pričao. U pitanju je bila piramidalna štednja, ali bez početnog kapitala zbog čega je banka propala, a oni pobegli. U suštini si u pravu, samo kriptovalute funkcionišu malo drugačije. Ok, da, u pravu si. Ja sam skoro zaboravio kako su da Fine i Jezde izjebali narod. To što mi Čale to stvarno davno pričao. Znači, bukvalno je bila prvi put kad sam čuo možda 2015. ili 14. godina. I stvarno se nisam mogao lijepo sjetiti, ali sam pričao od prilike. Ali, kripto je, brate, ako imaš para da uložiš i da ne žališ, super je. Ali za nekog, i naravno ako se razumeš u to, zato ne možeš u kripto da se razumeš za mjesec dana, brate. Ljudi su godinama u kriptu. Znači, ja sam sa taksistom sedeo, vozi me iz Ušća, vraća me nazad kod Jane i taksista mi kaže, to je bilo odmah posle korone, znači kada je prvi put korona kao stala. 2020. u aprilu mesecu ili u maju, kada je prestao onaj policijski čas. 2020. maj mesec, vozi me taksista nazad kod Jane iz Ušća i kaže mi lik, jesi vidio koliko je pao Bitcoin? Ja kažem nisam. Koliko je pao? Kaže, sa 20.000 koliko je već bio, pao je na 4 ili 3.000 evra. Kaže, uzmi i kupi, do kraja godine skače do 100. Do 100.000 evra. Ja rekao, ma daj, nema šanse. Kaže, veruj mi, ja sam godinama u tome, pratim non stop grafove, kaže, skače 100% do 100.000 evra. Nije skočio do 100, ali skočio do 80.000, brate, 70, koliko je bio. Znači, ja odmah sam se setio njega, kada je Bitcoin eksplodirao na 70-80.000 evra, koliko je već bio najviše, max, ja stao ovako i setio sam se odmah njega, brate. Kao jebote život, znaš. Ali, da, pričao sam to već, da. Ali, eto, znaš, to ti je... Moraš da budeš godinama u tome. A muđo, šta je point u stvari kod NFT-a? Zašto ljudi kupuju to? Jel to samo slika? Pa NFT ti je kao da imaš... možeš da zamisliš, brate, imaš sličice. Imaš album fudbalera. Kup, Liga šampiona, šta već. Imaš sličice, brate. I ima ta jedna sličica koja postoji samo jedna i neko na svetu je ima. Šta misliš, koliko ona vredi? Pa mnogo više nego što vredi ceo taj đavo. Razumeš? NFT ti je slika, brate, bilo kakva. Znači, ja mislim da će na kraju NFT-evi ljude će nam mrze da prave one gluposti, one majmune i to. Ljudi će da prave samo plava pozadina, crvena pozadina, crna pozadina i to će da prodaju i to će prepare. Jer ljudima je bitno da kupe bilo šta. Samo da naprave cenu. I to je to. Razumeš? Što kaže onaj lik, napravim NFT, kupim 3 Ethereuma. 3 Ethereuma su ti oko 10.000 evra, 12.000 evra. Napravim NFT, kupim 3 Ethereuma za 12.000 evra, sa tih 3 Ethereuma na drugom walletu, kupim taj NFT za 12.000 evra, taj NFT automatski vredi 12.000 evra. Šta je sljedeće? Neki bilmer će da se nađe koji će taj NFT da kupi za više zato što on misli da je vrednost digo. Da je vrednost NFT-a 12.000 evra. Ako je bio neko dovoljno lud da ga kupi, to je to. Ajmo sad čujemo profesora sve tamo što kaže. NFT nije samo transakcija na blockchainu, kupovini takozvanih hodlanje NFT-a ne bi trebalo da predstavlja zaradu a priori. Ti kupaš NFT-a, veraš u ideju koju taj projekat iza tog NFT-a predstavlja.
recimo Muđa napravi NFT od svog Vlogmas introa koji je fenomenalan i taj intro traje 20 sekundi i ti odreš da je svaki sekund tog videa jedan NFT. Ja dođem, pročitam opis tog projekta koji, na primjer, kaže da kupovina ovog NFT-a produžava rad kreatora, pružate mogućnost da se stvaraju slični produkti od istog kreatora, plus zarađujete od mog intro Vlogmasa. Recimo da imamo situaciju da baka prase pita Muđu da li bi prodao svoj Vlogmas intro, Muđa bi odgovorio, brate, ne mogu jer nisam samo ja vlasnik tog videa. Ja sam kreator, ima još 20 vlasnika, morat će većina da se složi, pa ću da ti prodam intro kad se savjetujem sa svojim communityjem. Nastavak u sljedećem komentaru. Aha, ok, dobro, ti sad objašnjavaš šta je NFT, dobro. Dobro, to je ok. Vidio sam ja da su ponudili Quentin Tarantinu da napravi NFT od Pulp Fiction, od celog filma, i da onu scenu gde, kako se zove, Travolta i ovaj drugi drže pištolje, onako, to je ova scena, da ću vam pokažem. Pulp Fiction gun scene. Mada ceo film je gun scene, ali ajde. Evo. Preporučili su ovome Quentin Tarantinu da ovu scenu proda kao NFT i da samo za ovu scenu može da uzme više para nego što je film napravio. A možete vi sad da verujete. A pa je sad ovo. Isto takođe, zamisli ti posjeduješ ovu scenu filma. Ovu sliku. Znači, niko na svetu nema ovo, ti imaš. To ti je NFT. I ljudi sad ja mogu sve svoje GTA 5 videe da screenshotujem svaku sekundu i da prodam kao NFT. Ja razumijem u potpunosti kako to funkcioniš. Ali ja pričam o tome ko diriguje tome. Ja pričam o ko diriguje tome i koliko zapravo influenceri. Pazi, Gary Vee, on nije glup. On je napravio, koliko sam ja vidio sad, koliko je to tačno. Izlazilo me na YouTube-u da je napravio $90 miliona za 90 dana u NFT-evima. Paziti, lik koji je kada sam ja saznao za njega, imao je vrednost od $120 miliona. Lik je napravio skoro celu svoju vrednost koju je imao tada kad sam ja saznao za njega, 2017-18. Lik je to napravio za 90 dana pomoću NFT-a. I onda gledaš podcastove gde ljudi pričaju, kao Logan Paul, Mr. Beast, KSI, ljudi pričaju kako su ušli u priču NFT-eva, čuješ njih kako kažu da ih je Gary Vee pozvao i rekao, ljudi kupujte CryptoPunk i kupujte Bored Apes, oni su sljedeći Facebook ili tako nešto, nemam pojma ni ja. I oni su to uradili, time što su to uradili, podigli su popularnost tome, cena je skočila. Jer ne pričamo sad o Mr. Beastu, KSI-u i ome, pričamo o svim poznatim ličnostima na Instagramu koji imaju preko 10 miliona followera. Community Muđa plus liko koji su kupili po sekund tvog intra. Se složi da se iznajmi Vlogmas Baki za 20% zarade od Bakinog videa gde se nalazi Muđin Vlogmas. Ako se to desi, Baka pristane na to, cena našeg NFT raste i mi kao community rastemo i zarađujemo, kreatori i NFT buyere. Slažem se da je 90% NFT čisti junk, čisto faksovanje sa mačkama i glupostima, ali kad se spusti prašina, ostaće par kvalitetnih NFT-a koji će pružati pravu decentralizaciju, što i jeste pointa blockchain tehnologije. Pošten tvoj radi, samo tako nastavi. Hvala ti, brate, što si objasnio lepo sve. Hvala ti. Ja verujem da ljudi kao što su ovi ogromni, kao što su ovi ogromni influenceri, poznate ličnosti i sve, kada oni naprave svoje pare koje stoji da naprave pomoću NFT-a, kada se smiri cijela situacija oko toga i ceo hype kada se smiri, verujem da će da ostane samo kvalitetnog sadržaja tamo i kvalitetnih NFT-a, ali za sada svaka jebena budala ide tamo i ubacuje bilo šta i radi šta hoće samo da zaradi pare. I što je najgore, većina njih tamo pere pare samo. I da, šta sam krenuo pričam. Znači, Gary Vee nije pozvao samo youtubere, pozvao je sve žive poznate ličnosti sa TikToka, sa YouTubea, sa Instagrama. Znači, tako je god. Hvala na 100 eliksira, Liha, brate, hvala ti puno. Go Sniper, hvala na 100 eliksira, hvala puno Dino, brate. Svi oni su, brate, došli u isti call i ovaj rekao bam, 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 bravo, apsolutno se slažem. Drago mi je sad tamo, brate. Eto vidiš kako smo došli do zajedničkog jezika. Svi oni su, brate, došli i oni su napravili šta? Popularnost NFT-u. Među nama mladima. Razumeš? Koliko je sad to
bilo popularno pre. Ja sam za NFT-eve čuo još prošle godine, negde u februaru, ja mislim 2021. I tad sam razmišljao još da se uključim u tu celu priču. Teo sam da, pošto znam da crtam, teo sam da napravim neke crteže i da stavim da vidim da li bi to prošlo kao NFT. Međutim, mrzalo me mnogo, stvarno nisam imao vremena da se jebavam oko toga i nisam na kraju to uradio. Tad su još, ja mislim, Bored Apes nisu postojali, ja mislim. Ja ne znam sad kad postoje Bored Apes Yacht Club. Ne znam od kad postoje, ali mislim da prošle godine u februaru nisu postojali. Ili bar nisu bili u tolkom hajpu koliko su sada. I brate mili, kad sam video tek posle opet, posle su ugasila taj hajp oko NFT-a i opet je skočio. Kad je skočio? Opet. Baš tad kad je Gary Vee krenuo da priča o tome. I Gary Vee je napravio 300.000 TikTok video o tome. Da Bored Apes i sve ovo, da to je ludnica. Jedan lik crta preko iPadu, Procreate i snima baš lepo i prodaje svoje crteže i animaciju, jednu za 2.000, jednu za 3.000 evra, crtao na snimku 30 minuta. Jebi ga, brate. Znaš. Ljudi će kupuju bilo šta zato što će to da im, da im napravi, nadaju se će naprave pare. Jer ako ja sada uložim, ako ja kupim NFT za 3.000 evra, ja verujem da cena tog NFT-a je 3.000 evra. Ja verujem da sljedeću cenu koju će neko da mi ponudi za taj NFT samo može bude više od 3.000 evra. Ili ću da budem na ravnoj nuli, da mi se vrate moje pare, što je super, jer uložio sam pare i tu stoje, i super, ili će da bude više. I ljudi se tome nadaju. Najgore je što ljudi ulažu pare koje nemaju da kupe tako nešto. I onda kada to ne prođe kako su se nadali da se ne obogati to, onda se smore. Ali to je samo zato što ljudi ne kapiraju kako to funkcioniše. Šta misliš o čistoj kupovini BTC, na primjer, ako padne na 20k i čekaš da porasne 70k, prodaš, da li se to i tako isplati kripto? Pa pazi, sam sebi si dao odgovor. Ako ti kupiš na 20k i on skoči na 70, ti si u plusu 50. Međutim, ko tebi garantuje da će on da ostane na 20, to je da padne na 20, ko tebi garantuje da će skoči na 70? Niko. Niko ne može da ti garantuje. Apsolutno niko. Ljudi se samo nadaju. I ljudi veruju da će to tako da bude. Ali ljudi nemaju pojma. I kriptovalute. Mislim, sve je to kocka na kraju dana i kriptovalute su isto ogromno pranje para. Ljudi su cijele svoje ušteđevine ostavili u kriptovalutama samo da država i niko ne može da vidi to. Kažite mi zašto se koristio Bitcoin pre 8 godina? Ja znam neko. Pre 8 godina Bitcoin se koristio za kupovinu droge na crnom tržištu. Ne samo droge, nego i oružja. Hladnog oružja. I dan danas se koristi. Jer ljudi, policija ne može da dođe u trag tome odakle su te pare došle. To će uvijek tako da bude. Jednostavno, kripto ti je, brate, isto ogromno pranje para. Bolje ulagati u kripto nego čuvati pare da vrednost samo opada. To da. Pare gube vrednost. To možemo da vidimo po tome koliko si pre 20 godina za 1000 dinara mogao da pazareš, a koliko možeš sad. Velika razlika, skroz razumem. Ali isto tako, ne daj Bože da ti ušteđevina bude uložena u neki kripto. Miki, veliki hvala ti na 300 eliksira, brate. Ne daj Bože da ti tvoja ušteđevina bude uložena u neki kripto koji izgubi vrednost za 2000%. Onda ovo što novac za 10 godina izgubio, to je što dinar izgubio vrednost za ne znam nija koliko posto kroz 10 godina, neće da izgleda toliko loše koliko kripto može da izgubi.
Kaže, ne ulažeš nikad sve u jedno i nikad sav novac. Cijela poenta tih svih coina koji postoje trenutno. Sem Bitcoina. Zato što kao Bitcoin, ne zna se ko je taj koji je napravio Bitcoin, za onog Ethereum, za Ethereum se zna to onaj mršavi Rus, onaj što izgleda ko da ga Zuckerberg napravio i dodao mu još neki gen reptila. Za njih se zna, ajde. Elon Musk može da kontroliše kako hoće preko tweeta, znači sad kaže Dogecoin ovo ono, Dogecoin skočio, eksplodirao. Kaže Bitcoin je sranje, skine da ne možeš više Tesla da kupiš sa Bitcoinom, Bitcoin padne za $15,000, vrlo lagano. Svi ti ljudi, znate šta svi ti ljudi dobijaju? Svi ti ljudi od vas dobijaju pare. I oni se s vašim parama igraju, a daju vam coin u vrednosti tih para. I onda taj coin kad izgubi vrednost, onda vi stanete kao, a pa dobro, to je market. A oni uzeli vamo pare. Isti koji to? Znači, Muđo, kad si ti ubacio novac u kripto? Slažem se, ne treba celu ušteđevinu, ubacio samo deo koji si spreman da izgubiš neki 10-20% celokupnog šteka. Veliki posao, podrška iz Požarevca. Hvala ti, brate Miloše, posle tebe. Ma ja sam se zajebavao sa Dogecoinom, uložio sam 300 evra fazonu Dogecoin još prošle godine, nešto sam se zajebavao. To skočilo na 400 evra, 500 koliko sam dobio kao profit. Bukvalno sam uložio 300 čisto eto zbog mima na TikToku. I tako sam i ostavio i na kraju je to vajda palo na 100-150 evra, na pojma kao izgubio sam 200 evra i to je to. To mi sad tako isto stoji. Isti miroljub. Da, sad sam se i ja pronašao u tome da Ali zamisli kada ti ulažeš novac, a pazite, ja ne pričam sa ljudima koji imaju taj novac i kojima nije žao da izgube taj novac. Znači to ti imam 500.000 evra na računu, nije mi žao da izgubim 50.000 evra u kriptu. Razumeš? To ti je taj fazon. Ne, ja pričam za obične ljude koji imaju platu od 400 evra mesečno i hoće da ulože 200 evra u kriptovalute. Znači, ljudi, vi dajete vaših 200 evra da bi dobili neki coin i taj coin sutra, ako Elon Musk na Twitteru kaže da je sranje, on izgubi vrednost i vi izgubite vaših 200 evra. Toliko lako može to da se desi da vi niste svesni. Znači, prvo se informišite bar malo, jer influencing je jako zajebana stvar. Bar ja tako gledam. Čovjek koji ima influence, čovjek koji može da diriguje masama, je jako opasan. To ti je mnogo opasnije nego da vidiš čovjeka na ulici da ide s puškom i sa bazukom, veruj mi. Jer on može da napravi novac kako hoćeš. On može da diriguje masi kako hoćeš. I može tako lepo da plasira svaku priču da nisi svestan. Misliš da sad, pa evo, ja prvi koji sam svestan svega toga, ja bi prvi uložio pare da mi kaže PewDiePie, evo napravio sam NFT, ja bi uzeo PewDiePie NFT. Iako znam sve ovo što čemu sam sad pričao sam vama i sve, ja bi, kako se zove, uzeo PewDiePie NFT. Zato što sam ja spreman da ja izgubim taj novac, a u isto vreme hoću da imam i njegov NFT. Razumeš? Čovjek koji ima influence, on je mnogo jak. A sad opet se vraćam na Gary Vee-a. Gary Vee ima influence, ali je od većine millennialsa, kao što sam ja, shvaćen kao meme. I onda taj isti lik pozove sve ove ljude koji nisu shvaćeni toliko kao meme da izreklamiraju CryptoPunks. I onda CryptoPunks vidiš odjednom skočio na 500.000 evra jedan CryptoPunk. Eto, pitaš se kako? Kako je CryptoPunk postao toliko popularan? A do skoro se prodavali za 50-100 evra po CryptoPunku. Lepo. Poznate ličnosti kupuju i stavljaju na profilne slike. Kao što su stavili, nema pojma, ko beše bio onaj, što pogađa trojke kao lud. Što je igrao za Golden State. Kako se beše zvao ljudi? Stephen Curry beše. Curry.
Jel on beše, da. On, lik uložio, brate, Stefan Curry uložio koliko već, 100.000 evra vajda u Bored Ape NFT i drži ga na profilu, ja mislim još uvek, evo sad uđeš na Google i napišeš Stephen Curry Twitter i odeš na njegov Twitter, evo ti. I evo ga, non stop reklamira NFT-eve, glavo. Non stop idu neki NFT-evi kod njega. Couldn't be more proud, excited to celebrate history, my first NFT, the 2974 collection. 2974 unique art pieces, bonus NFT for all minsters. Eto. Mintuješ NFT da bude onako čisti ovo sve. I oni su, ljudi moji, upravo vratili sličice koje su se pre skupljali i dan danas imaš sličice, ono, baseball karte koje su se sada, ako su u mint stanju, ono, grade 10, se prodaju za 100.000 evra. Oni su to upravo digitalizovali i boli kurac uzimaju pare. Eto ti. Eto kako to funkcioniš. A ovo je kupio i digo popularnost ovome kao ništa, brate. Svi poludili kad je on to kupio i stavio na profil. I odjednom Stephen Curry, brate, se bavi NFT-vima. Odjednom, iz čista mira. Steph Curry. Da, ja čitam na engleskom, kako? Kaže, ulaganje u kripto je kao da ulažete u bilo šta preko brokera. Ovo što Muđa rekao, igraju se sa vašim novcima. Jer brokeri nikad nisu u minus, oni su uvek ograđeni, kao svaki fee što ima u kriptu. A također, kad god padne ili skoči razlika, ide kod njih u džep sa svakom promjenom. Svako skakanje cene je projektovano da oni budu u dobitku. Isto kao i kladionica, kladionica nikad nije u minus, koliko god vi dobili novca. Pa, hvala Bogu. Znaš ti kada ja verujem da je Frikomu dosta uticalo one nagrade na onim štapićima koje su bile ugravirane. Dosta im to uticalo na prodaju, iako ljudi su samo htjeli da kupe sladolede. Umjesto Frikoma si imao Nestle, ja mislim Nestle, oni kao sladoledi i imao si još neke. Međutim, Frikom je bio najpopularniji od tih svih frižidera, od tih svih zamrzivača sladoleda. Frikom je bio najpopularniji. Jer je imao i nagradu. Ne samo što ti kupiš lep sladoled i jedeš, nego imaš i šansu za nagradu. Sjećam se kad su te nagrade krenule kod nas, kad sam ja prvi put vidio. Svi su bili u onom fazonu prviš kao, šta si dobio? I sad svi gledaju. Znaš. Isto tako, koliko god voliš Fantu da piješ, kad krenula Coca-Cola sa onim, otvoriš, pogledaš, ako se nađe flašica Coca-Cola ispod čepa, znači vratiš čep i uzmeš još jednu Coca-Colu gratis. Ja mislim da sam tad vidio najmanje Fante da se pila. Coca-Cola se samo pila. Coca-Cola, ba to! Znaš? To ti je to. To tako funkcioniše, brate. To, ba to!